Broj 11. Još 6. Ljudi, svaka čast. Nema šta. Mali koji vozi na smiju. Dvije godine ždrijebe. To da se zna, tamo jakce na glasi. Da, da. Ne morate ja prozivam. I ovo ti sliku jakce poslati, što god budeš moga veći. Ja. To veliku sliku za kalendara. E to, ode Kumić. Čekaj, još nekaj. Znaš to, Kumić? Kumić, da. Ovo je gazda. To je gazda. Ovo je gazda. Joj, čekaj, Kume su ukakali. Aj pa ga okreni. Aj kreni. Kume, drži djetu. Drži ča, ajde, okreni ga sam. Drži djete. Aj kum, maj, val. Kumiću. Ajde, val. Ajde, val. Slika. Gledaj, nisu čekaj. Laka čast. Jer što mora veća slika. I pa ja ću to da znaš, to moraš poslati brzo u poštu, čim hoći. Najjačiji štrapan, nemoj. Štrapan je obično muški sport, ali danas imamo jednu damu, Mariju Pećanac, koja je došla ovdje da podrži svoga muža i njegove konje, odnosno vaše konje. Kažu svi da vi hranite konje, listi da to? Pa jeste, on radi u šumi, a ja kod kuće gledam to. Kakve su obaveze oko konja? Pa obaveze. Ujutro, naraniti, počistiti, napojiti,
preko dana, isto tako, na podne, naveče. E on kad dođe išme, on onda naveče to i... Je li teško živjeti sa jednim štraparom? Nije. Nimalo? Nimalo. Sluša vas dobro? Da. Vidimo da imate i potomka. Da, imamo dva. Dva sina. I on voli konje? Da. Danas se slikao. 5 mjeseci jaš. Jeste li zadovoljni sa učešćem danas i rezultatom? Jesmo. Ovo je sin od prijatelja mojih. Nek' ima malo tu dođe. Samo ga spuste tu, vidit će se. Evo, prokomentariši nam ti, Darko, današnji dan i ovo. A šta reći? Dan je super, odlično. Ljudi došli, odazvali se. Svi se mi družimo, prijatelji. Ne može nego. Stiče. Evo, dotakli smo se malo i te štraparijade u Drvaru. Je li sazrelo vrijeme da Drvar jeste dobije pravu štraparijadu? Jeste, ima tu ljudi koji se već od malena se bave sa tim. Neko možda nije u nekim stvarima bio u mogućnosti ili nešto. Uglavnom, sazrelo je vrijeme. Drago mi je što su ti ljudi podržali Željo, Ducelja, tu je i Medić i Sanjice. I da, ne, ako bi nekog zaboravio, nek mi izvine. Uglavnom, ljudi su došli, podržali, znači, može se to. Juk, Česo i da, stari, svi su oni tu. Stari Garov, znači, bez njega ne može. To je neprevaziđeno nešto. Imate dovoljno terena za štraparijadu? Imamo. Samo da prođe ovaj... Imamo, ne, ovaj, korona nas svi unazadio, znači, baš. Predstavi nam svoje konje, koliko su kod tebe, odakle su došli? Moja konja Sloboda iz Drvara, 1,5 godina, došao je iz Crljivice. Drugi alat došao je tu iz mog sela Vrtoča, on je 2 godine, Rubin je 5, još su mladi konji, ne sprema se to, ne rade konji puno, svi mi to najviše držimo iz ljubavi, eto da. Publika je posebno oko bacila na alata, odnosno ovog lisca. Pa jeste, alat tačan, srčan konj, smiren je konj, dobro će da vozi, još je mlad, to je 2 godine. Prolazi uglavnom 600 kila. Kroz tvoj trening. Jeste. Da bi sazrio pravi konj, koliko mu treba? Dok ne očisti zube, konja nema. Dok on je stasa na snagu, kao i čovjek dok ne napuni 18 godina, tako i 20, nije to. Ko ti je danas pomagao? Vidio sam da si imao dobra pomoćnika. Pomagao mi je, evo ovo je, dođi kum. Ovo mi je desna ruka, inače. Kum. Krstio mene, krstio djecu. Šta reći? Za njega nema riječi. Uglavnom ste zajedno oko poslova. Uvijek. Kad je sezona, znači, radova u polju. Ma, što se tiče svega. Što se tiče sjena, što se tiče drva, što se... Ma, svega. Tu nema... Zato čovjek nema riječi. Vaša poruka za sve štrapare, uzgledače konja. Da se družimo, da se volimo. Ne bili kako samo izašli iz ove situacije, iz ove korone, da nam bude... Hvala vam i hvala bolje. Hvala vam.